Ministar odbrane Nemačke Boris Pistorius najavio je ranije izdvajanje 9 milijardi evra za Ukrajinu u 2025. godini. Prema informacijama Bilda, sada vlada pominje samo 8 milijardi. Kako tvrde novinari, u Nemačkom ministarstvu odbrane vlada finansijski haos. Nameru da se izdvoji 9 milijardi evra za vojnu pomoć Ukrajini Pistorius je saopštio 12. juna u Kijevu. Nedelju dana kasnije Ministarstvo odbrane je preciziralo da je 7,3 milijarde već odobrio parlament, a da još 1,9 milijardi čeka potvrdu u Bundestagu. Ukupno je za 2025. bilo planirano do 9,2 milijarde evra. Međutim, 23. juna Ministarstvo finansija Nemačke predstavilo je Savetu ministara nacrt budžeta za 2025. godinu. On je odobren, ali se suma smanjila na 8,3 milijarde evra. Prenosi portal pravda.rs.